Pa vidite sami na predlog jednoglasno je podrška data Novicu Tončevu, do sadašnjem predsedniku regiona Istočne Srbije, s njim su stvarno imali dobru saradnju. Ja sam bio član izvršnog odbora Fudbalskog regiona Istočne Srbije i član sam bio se jedno vreme i potpredsednik. Slaviša Kokeza je počeo nešto da radi u srpskom futbalu, ide na bolje, reputacija se kvalifikovala na svetsko prvenstvo, sad imamo kvalifikacije isto i ja očekujem da njegov rad doprinese tome da naša reputacija postigne što bolje rezultate i u Evropi i u svetu.